senka, daš li ti njima da se cjenka u stolu? Ja kad kažem, tako je, a sad ne godi ili ne godi, ti hoćeš uzeti, nećeš uzeti. Samo što neki mene zafrkaju više i opet uzmu. Zafrkaju, bagi, jesi ti skup, znaš, ali eto, ja opet kažem, šta mene briga, ti idi uzmi gdje hoće. Kaže, ima tam, u mene je poše, kaže, ima popi, pa idi uzmi popi, što si došao u meni. Ajdane, hoću li odavde preći? Pa prijeći slobodno, more. Može, neću, znam, joh, pašću bome, Arnane. Neću. Može, neću. Ja bih trebala da najavim, ali prvo da vidim hoće li bezbjedno stići kolega do mene, hoće. Malo je uzbrnica, dobar dan i lijepi pozdrave vam šaljemo i želimo danas iz Stojšića. Došla sam da upoznam jednog vrijednog i posebnog dječaka, zove se Adnan Kuralić. On naime sam svoj džeparac, ili tako Adnane trošiš da bi stado proširio? Eto, pomalo. Pomalo, Adnane, boga mi imaš ovo mašala. Pa ima, eto, 33. O mašala, Adnane, eto me da saznam sve, ček, samo da pređem. Opala. Evo ide i kolegi dole će da se rukujemo. Dijana, Adnane. Drago mi, Adnane, mnogo. Mi smo se davno čuli. Davno, već. Pa zboga mi sam i nekih 10 mjeseci čekala da ti pristaneš, ali nema veze, vrijedilo je. Ne znam, hoće, neće, ali eto opet sam pristala. A što si se dvoumio? I vi ne bi. Vi ne bi, kasnije sam se pristala. Jesi, boga mi, jučer kad sam te pozvala, kažeš, pa hajdi, vala, može. Ne. Ajde mi kaži sad ova livada na kojoj se mi nalazimo. Je li ovdje često boraviš s ovcama? Pa dobro, ima njih, ali više njiva, mijenjam. No. Aha, je li ovdje u blizini još koja ili? Pa eto ima ovdje dol 10 dugluma, ima još njiva tamo, ima mi koliko će tamo, što mi je bliže. Aha, super. Ovako niko se ne buni, ne žali što ti ideš s ovcama. Ju. Pa dobro, neko da, neko ne da, neko sam zove da pusti. Ima i tako i znači. Jel da kažu, no hajde ba nek malo potoru. A ja malo neko poslu, je bolje krene kao na proljeće. Tako je, bolje kreni trava, da oni znaju, svi bi oni tebe pustili onda u nju. Šta fali, nema zijana sad, Adnane? Pa nema puno, sad je lahko čuvati. A sad si mi rekao nema puno, jel to znači bude, naprave zijana, aha? Pa dobro, imao, naprave nekad. Naprave. Hoćemo li imamo se primaknuti da iza nas budu ove tvoje ovce? Mogli bi nisjeti ovdje ko pravi, ha? Hoćemo li? Hajde malo, da samo budu iza nas. E, Adnane, ovdje ćemo poravniti. Adnane, tako smo u Tojšićima, jeli? Nismo u Tojšićima, mi smo između Tojšića i Čive. Ono je tamo selo Čive, a Tojšići su vam preko brda. Aha, aha. E, sad ovdje si spomenula ovu džamiju, kako se ona zove? Atik džamija, stara, tu je hiljadama godina stara. Stara džamija, znači, Atik džamija, lijep je pogled ovdje, što jeste? Eto, lijepo je, kad se gor na vrh popnem, mogu i tamo vidjeti i dol kogu hoćeš. Znači, sve ti, a budi li dosade, Pa neka bude, neka ne bude, kako kad neka neko i najde, prođe vrijeme. Jel se zaustave ovdje pored tebe da pričaju? Pa zaustave se malo i duže, neko malo duže, neko kraće kako ima vremena i tako. Šta oni tebi uglavnom ispituju? Pa eto, kako ovce, šta imao, a ti? I onda ja malo njih pitaj, malo te uvijek, gdje koju njivu? Aha! Da pustim ovce i tako. Odmah iskoristiš priliku, jel da? Pa ja. Pa mora se! Pa mora. Uglavnom, imaju, nemaju, šta kažu? Pa neko ima, neko nema, neko kaže, eto, ja hoću kravi da kosim i ovu i onu, ne. Nije svako isti. Tako je, tako je. A gdje mi kaže, jesu nekad pravile nekog zijana pa da si imaju problema? Pa dobro, nekad, eto, na primjer, u Audiju nekom uleti ili nešto napravi, eto, to su neke manje sitnice, ali sada su letile neđu u šemcu da se nešto više napravile nisu. Nisu, hvala Bogu. Ja. A sad, jesu, kad su se janjile, ko ti je pomagao? Pa eto, većinom dođem, ona se samo je oni. Mašala. Dođem, ono, trajnjiva jedno dvoj i meni još bolje, nemam problema s njima što da, se tiče da. Njih. Mašo, s koliko si ti, Adnane, počeo ovaca, koliko si imao? Pa prije sam imao jednu ovcu, djedo mi mater i otac dao 100 marina kada se kupim janje. Da? I ja sam
od tog janjeta malo pomalo skupilo se oko 5-6 komada, a imao mi i rahmetli djedova i od oca, otac imao onoga oca i tako ja se sa njim čuvao i on mi baš dadne ku nagradu janje što ja s njim čuvao. Svaka čast. I imao je oko 6 tako i štio djedo da proda, nije mogao više, razbolio se i do tužlo malo čuva, e sad on kaže, hajdi gdje ti meni ih prodaj da ja prodam, da ne ostane više nijena, da ne devera se. Mm-hmm. I ja, hajde ba i pristane, da ne omen pare. I odem kući, pa plaći, pa plaći. Isto dođem, ovako bacim u nek pare i reknem, džava, reko, vama ove vaše pare, ja ne dam u borca. I upe sam kasnije dao i prošlo je vremena, ja sam opet te pare skupio i to sve i kupio sebi junicu kravu. Mm-hmm. Da odronim sebi za kravu, bila 5-6 mjeseci i kupim nju. I ona se oteli i odrali mjezno tele da se more, ako Bog da zaklati onu. Da, da, da. To se kaže. I ja sam držao tu tele i tu i opet skupio paru. I opet mene povuka želja da ja kupim ovoce. I odem se kupim 3 ovce. I malo po malo kupim još koju one se tako jojle. I ođe god čuje da se prodaje ovca, ja bi kupio, znaš, no, kad bude. Da. Ne bi nikako god bio. Koja god je meni dobra da kupim. I tako ja sam eto pomalo skupio kupovu i kad sam prodao tu zaklali mi tu bika i od njega, za njegove pare sam kupio da mogu napraviti tur i mreže i onu da. I čobanice i još obaca kupio. Nabavio si čobanice, to sam i, vidjela, jel tako? I tu. Kad nema tebe da one malo onako da... Pa ja dobro, a sad ih nima više, pa eto... Aha, ono, malo je teže sad, jel? Ja malo teže, ne me da u posu brzo njivu, naprimjer voda budu 3 dana, opasle 4, najdalje. I opet ona neće u jednom njivu. Ona sa, danas vod, sutra dol na krove, u drugoj njivu, skroz. A jel ti sam ideš za njima, Adnane? Ili ide još neko neka sa tobom? Pa neka kad treba dođe i otac dođe i brat pomogne mi i tako. A brat njih ne voli, ali kad moram dođe da pomogne. Oda njiho sada vrati. Hajde, hajde, hoćeš da ti pomognem? Pa ja to. Hajde. Vidimo kolega vraća tomce. Evo, mene se više plaše. Naučeno. Nisi ga uspio naučiti? Nisam ga učio i on njega malo mozio, malo ono i on samo što on sad hoće roli, sad dobar, on je uhvatio. Uhvatio furse, taj gotovo, ja, jel da? Gotovo, nema drugi. Pa šteta da nemaš pomagača psa da ti baš fino pomažem. Eto, saznala sam da si sve što si znači što džeparca imaš, što prodaš ovo ono, ti uložiš u ovce. Pa dobro, ne uložim neka u ovce. Nego? Pa nešto kupim, ako nešto treba, ima mrežo ili nešto kupim. A da, kupim. Da.
Ali sve treba. Je za njih, znači sve je oko njih. Pa ja za njih, ne mora biti ni oko njih, ne može sve u njih. Ne može sve. Tek se one malo množi, ne moram ja svakom kukovati. Ja, pa jel da sad mogu i same, sad ovako sad će da se povećava. Pa ja i onda neću njima dati uliku da se povećava. Dok li si mislio broja ići i tu i tu? Pa dosta i ovu. Jel da jeste? Kako više teže. I... O dobro, mora ono biti više, kad ono nemaš kome prodati, džaba ona stoji. Ali evo sad će ići kurbani, imaš kurbani pa prvi maj, jel ima, javljaju? Pa dobro, ja. Možda bude, ali prodao sam eto posle kurbana petero janje. E, odlično. Posle kurbana, ono kad je prošlo sve, do sad prodao sam petero, opet dobro je. Ajde mi kaži sad ako budu htjeli neko od naših gledatelja da uzme, hoćeš li imati prodati janje, pa eto, sad imam ocu. Jedno, moglo bi se prodati, eto. Ima. Sad. Nije bela. Nije bela. Znači, a kaži, kakva je cijena, ha? Pa dobro, jesi ti plaho skup? Jel se znaš cijenka? Daš li ti njima da se cijenkaju s tobom? Ja kad kažem, tako je, a sad ne godi ili ne godi. Ti hoćeš uzeti, nećeš uzeti. Samo što neki mene zafrkaju više i opet uzmu. Zafrkaju, bagi, jesi ti skup, znaš, ali eto. Ja opet kažem, šta mene briga, ti idi uzmi, hoćeš. Kaže, ima tam, u mene je po 6. Kaže, ima popit. Pa idi uzmi popit, što si došao u mene. Tako je, imaš pravo svoje da cijeniš, jel tako? Imaš popet, ja to idio, uzim popet, nemoj moje pocijenivati, ako je tako. Ali ja se ne ljutim, ako je ovca 300, ti me reći 200, ja može, ne može i zdravo. Tako je, znači mogu se oni pokušati cijenkati, ali ti cijenu ne sniza. Ti mogu znaš ja što ti sniza? Nikad se ne zna šta mora biti. Zavisi od raspoloženja možda. Raspoloženja i šta je snije, ne znam šta je snije. Jadna, nemoj tako. Reći ništa će vidi... ja kažem što jest. Ti si bome iskrena, Adnane. Ja kažem što jest, ja znam šta je snije, na primjer, ili je stara, ili je nešta, ili bude ono i kako treba, i nisam nikad prudio da ne valja, na primjer, ali kažem, na primjer, ja znam šta je snije, što je o nju, ojda smaju, možda ona me lopa, odvede mi sve ovce. Tako je. Pa ja nju volim je dati 50 maraka, ma, nije, ne, da, da veram s njom. Aha. A ona, na primjer, koja ima 2-3 ovce, neće ona s njima bi lopa. Koja je naučio u jednoj njih, u mene je učila samo da hodaju, viš, baka od trova, ona odošla je tam. Tako je. Samo hoće da hodaju, eto je njima. Navikao si ti njih na to, da one mogu hodat, lunat. E to, ali nije mi to dobro. Nije dobro, ali možda jest bolje za njih, zdravije su, zato jer, vjerovatno su tvoje ovce bolje napreduju, ali neko kožem, lakše je onda, treba njih malo naučiti da one svoje, da znaju svoj neki red. Da. Neće one radi što one hoće, ali dobro i ne mogu nekad. Pa dobro, s obzirom, vada ne da imaš 12 godina, je li tako? 13. 13 sad. 27. septembra mi je bilo. A, pa ja, jao, kasno, kad sam se tebi javila, ti si imao 12. 12, možda idu, tako je bilo. Tako je. Eto, s obzirom da si veoma mlad, da si najmlađi sagovornik s kojim smo mi radili priču, ti si njih dobro i dresirao, oni nisu lopovi, koliko mislim, kako im je vlasnik mlad. Pa, na primjer, sad, da, kad ja vidim, ona hoće vam, ja bi došao ovdje, stao i nema veze, one tam nemaju. Gdje otići, šta će, nema... Da, ovo je gore zagrađeno i to. Ma ja, ali gore kudu ima njiva, nema ništa zijona i to. Nema sad, a kako leti onako kad imaju pa jesi, onda neđi im zatvaro malo čobance ili hi, moram gdje nema usio, gdje malo, ono ko kako da ti kažem, gdje se ne kosi nikad, ono što je ko... Da. Ko zapušta ono. Da. E samo da se malo dole okrenemo. Ovako, da te pitam, šta kažu tvoji drugovi, šta tvoje društvo kaže za ovo što ti imaš svoje stado, što se ovim baviš? Pa eto, neko kaže, ne bi on njih mogao čuvati ako dođe, na primjer, bude malo samo. Ne bi on njih kaže, ne mogao čuvati, ja znam po čitav dom. Pusti, na primjer, neke 10-11 i dom roka čuva. Da? Kaže, ja ne bi mogao vidjeti, bi si ima pol sata. Neko kaže tako od društva. Ja. A da li se ikom ovo svidjelo što ti imaš? Da li neko kaže pa svaka ti čast, ja bi to tako volio? Nije, ja kaže, i ja bi kaže ovako, pa što onda li ti tako ne urodiš? Ne govori ovako bi, a neće niko da pokuša. Jel neko zna reći lako je tepti, samo njih ču motku i odojava? Nije. Ne, ono bude, hajdi za njima, odošle tam, odošle vam, onaj ne da, onaj da. Nije svako isti da mogu ići gdje hoće. Tako je, a i Boga mi to je obaveza, odgovornost, nema jedan dan, hoću pet, neću, jel tako? To je ono najgore. Što ti moraš svaki dan biti obaveza, tako nema dana da ne vjeruješ biti obaveza. A onda kako si imali vremena za igru, za društvo? Opet nekada se nođim, ali nema se s kim sam igrati. Ozbiljno, ja da si... Svi na onim telefonima. Imam telefon, ne kažem da ga ne imam. Da. Ali ne je goni, ovdje.
ovisnici, oni su ovisnici u onom telefonu. Vazda je telefon u rukama, igrica se neka igra. I kad je onda dar nešto one igrice, evo kumare, brat, to hoće po pulogu da napravi. Ba, ja se ja izgubi radi tebe, kaže, što me vi. E, pa bome, ti nisi uopšte ovaj klasičan dječak iz ovog doba, pa bolan, bolan, gdje si nam se krio s ovo vrijeme? Šta kažu tvoji roditelji? Onako, Ana, evo, evo da pitam, šta su rekli kad si rekao da bi došla televizija tata Brada da te snimi? Šta me briga, bit će, ja se neću snimati, nisam snimao, rodi šta hoćeš. Ali rekli su ti možeš, jel tako? Pa ja, šta će? Šta će mi, jeli? Boga bi kad budu gledali pričao, makar da i pozdravimo i poselamimo. Pa ja. Bome, svaka vam čast na odgoju ovog dječaka, Adnan je divan. Znači, Adnane, ti si moje srce osvojio, ja bi se... Pa ja bi Adnan ovdje došla češće, pa sad to bom čuvala. Ma nije loše toliko, pogotovo kad je dobro društvo. Ja, kad je kiša. E, Adnane, tad ne bi. Lako je sve kad je sunce, a kad uđe kiša, snijeg, sva šta bude, ono. Bome si mudar. Istina je, to jest tako, sve ja. Mi je alde kada je ovako lijepo, kada je ono lijepo, ovako te nam se raskomotiš ovce i krenu, kiša, snijeg, nisi ponio kišobrone, joj, kabance, belaja. Još gore, dođeš kući, ne moraš da skineš oni haljino sa sebe, koliko si mokar. Mokar. Bude ono svašta, nije ono samo, evo čuo je. Tako je, bude, bude svašta i moraš ti da hodaš zadnji met, naprije taman sjedne, što bi se rekao, namisliš što ono ode u zijanu, belaj da napravi, moraš ustat, krenu. A neka bude, ma... Mogla bih im biti stotinu. Jel da budu mirne? Nekad ono, ti dođi, neka bude komocija ili neka bude dobra trova, pa... Pa i te brova kad je, i kad je njima lijepo. Naravno. A kad njima nije lijepo, kad nema trove, kako će meni biti droga? Tako je, normalno da nije, s obzirom da i ti toliko voliš. Jesu li ti ovce najdraže životinje, ili? Pa dobro. Nekako jesu sad, za sad ono nož, da. Kako da ti kažem. Jer ti držiš, za njih si se odlučio. Ja i to, ali svaki su najdraže životinje. Da, voliš ti životinje, zaista. A je li istina da si prvo imao koke? Pa imao sam, imam i sad pomalo, prije sam imao po 60 komoda. A, baš mnogo. A prije ja sve ono, prodam bajk hroščića malo, godim se kupim kokoš, odem. Prije dole ja odem u Masle kod moje... Ma, ne, budem dolu, me neko dadne Marko, a u mojej materi je strina imala kokoš i ona sve, ja baj, nam odim se kupim pile. Aaaa. Oni galava mi namjer, što će ti te pilići to viki, ja opet odim kupim i samo u Marko zvučem plohku, men, on ne znaju ni gdje sam. Aha, i kupi tako pile po pile, pile po pile i imao na kraju 60 koka. Pa dobro, kad se izlegu dvije, tri kočke, bit će nama... Tako je, i odmah se tu proširi. Hoćemo vratiti. Ajde. Da. Kažem, nekad jesam. Jesi, kad to bude? Kad se desi? Pa nekad, eto, nekad mi dotuži je tu, a nekad mi ne dotuži. Ali eto, nekad kad kiša bude, nekad nešta i nekad me mrsko stavljat, nekad mi dosadno, nekad šta je ono, nekad mi dođu ono, da bih im prodala. Ali opet ja prvo razmišljam kako bi me bilo bez njega. Kad sam naučio s njima, kad bolje sam naučio i gotovo. I onda se ipak... Opet, malo se stišam da on dvoj. Prođe to. I prođe. A vjerujem da bi se mnogo pokajao, jel da ih prodaš? Kasnije, ha? Pa možda i. Jel, vjerovatno? Pa dobro, nima me njela dugo, ali eto imao sam ptio, ja sam 5 godina imao kad sam djedom išao u ovce. Pa dobro, imaš i eto pola svog života skoro. Pa od prilike. Da. Ali eto sad ovo, kako sam ove bržim i ovo, kako sam, da. Eto sad će 4. januara biti. Dvije godine. Dvije godine kako ti baš imaš njih ovako. Ja. Kako, ono kad si rekao mi da si krenuo sa 3, jel? Ja kupio 3 i onda one se izjanjile, bilo 6 s janjadima. I onda ja još kupim malo pomalo i eto tako i tu. I tako je sada ih 30-ak. Jel ja. S janjadima? S janjadima, ja. I kažeš što se tebe tiče, to je to, otprilike to je ta. Pa dobro, ima njih još da se jonji. A maš, ima jedna kod kuće, sa njom je 33. Ima jedna sjanje, to mu jonjila se.
subotu. Kad se te kojanje, jel ti odvojiš i ostaviš da ne bude? Pa ostavim, kako ću sad? Ovce obi odošle brzo, ona ostane, ono, okreće se za svim jan, to ono ne mere da ide, meni valja njegov nos, neću nekoga malo lega. I njem će biti lakše, a i nju nek se i ona malo oporavi. A eto, dobro je, pa neki dan ona kada se ojonila, jo, vam bio ispod ovog mezorlja, i jo, tamam, sjeo i jo, zvao zovnog brata, rekao, daj mi donesi da jedem i on meni kahu ponio. A, piješ kahu? Pa pijem, ali obiše mlijeka, znaš. A, dobro, dobro. I on je meni donio i mi tamam sjeli. Ona se poče vrta, ja znam na primjer kad se hoće da ojonim. Rekao, sad će se ona ojonit. On kaže, čim se poče ojonit, ja odo kući, kaže. Ja nama bježim, ne zanima me. I, ali opet je ostao, on je došao po pola tri i bio do četiri smo bili. Al sreća pa je on došao, ali dobro opet bi ja nekako izdeberao, ali bi mi bilo teže. Mm-hmm. On je išao naprije, ja sam nazvao polovku s njom, ovce idu za njim. Da, da, da. A ja inače baku kad im gonim, ja sam sad došao za njima. Mm-hmm. Za njima ide. Puštaš ih naprijed, one znaju otprilike, jel? Ja nekad pustim, nekad ne pustim. Naprijed, juče su bo bilo ne bi, da sam išao, bo sam im preteku kod džamije. Da bi ih ovdje usmjerio ovu njih. Ja samo ispred one neće idu skrenut. Mm-hmm. One za mnom, što, znači mene slušaju. Ali da se išle, da se išao za njima, one pravo dolo, zato što znaju juče je bila i tako. Tako je, pa pametna je životinja, Boga mi. Znaju i one, naprijed, kad im ovo biš, kad nekad neće ni da krenu, nekad svoje ono nešto mudruju. Da, ko i mi, jel da, kako nam je raspoloženje, da, hoće, ne bježe. Ne bježe, nemaju tamo gdje. A opet, koga najviše slušaju? Da, kažeš, nekad čuva i babo, nekad i brat, a ti najviše, jel opet tebe ipak najviše slušaju? Pa mene, eto, taj dan kad se ovca ojonila, u mene brat ide naprijed, vobi i one slabije. Idu one, ali nije to toliko, mm-hmm. kad ja vobnem da one idu za mnom. I tako one naučile na mene. I opet sam ja kasnije na pol puta prošao naprijed. Nosio janje, ovca ide, ona će, pa ja malo moram spustiti da ona ne bi, malo ga pomiršio, da manje je bleci, da stane malo, negdje odmorim se, ako ima malo pod ulima, na primjer, oje ili nešto, ja stane malo, mm-hmm. gdje ima proširenje, da ovce se mogu raskomunicirati, ja mogu im opet zaustaviti na sred puta ili nešto. A ovako, da li se plašiš možda pasa lutalica, ne do Bog? E, toga ima. Da, čopor pasa, ne do Bog, može da napravi veliki belaj. Pa eto, ima ovako neka petor da malo ponesem, mm-hmm. bacim. Samo da ih uplašiš da bježe od tebe. Da malo ih uplašiš, nekad malo udarim udru ili nešto, bacim se i stoj. Da. A je li bilo kad ne dubog napada nekih pokušaja, je li se nekad zaleti neki pas? Pa bio mi je prije jednu godinu kad su ovce jonile, najgore tad, kad sa sjajne na primjer i ovu, tad je najgore. Da, ne smiju da i one trče tu, mogu ne dubog napada. Joj more, ona kako on nju počero, ona mora da odvoji janje i da, ono ne do Bog, da ga izgubi. Izjelovi se i gotovo. Ali eto, sve se to je put ništa nije bilo, ali eto, ima ono, bude ono raštiro. Jedno mi je bilo, no što je malo više ih je raštiro, nisam mogla da stignem jedne s janjetom i tako, ali naprimjer nije bilo sad nešto, bilo je ono ovako malo im plahne neči, ono da. Kako kajablije krenu ponovno zalaj, one ne znaju da ima tu tar jedino, ali ali samo je tad bilo ono što je više ih raštiralo, što sam ja potom ne znam šta ću više. Znači prepao si se, ti si ubrinuo si se pravo za njih. Pa ne znam kako će mi stići. Jer brini se vamo će se, šta će biti s koje, u čudi stići, gdje će otići. Jedna mi je otišla gore sreća pa sam zvao brata, bio sam malo bliže kuće. Zvao njega, on bio kodovi ovo oca, on jednu jedva je gore stigo. Ona je se uplašila, ona nestaje. Kroz ograd ona i džaba, ona kad krene, nagodi, gotovo. To i bi. Teško da je moraš da ustaviti, nekada ustaviš onda sva ona bude uplašena, dva, tri dana. No i one, nekad ti tamo se smiriš, one golu prhne, one se prhne. Strašljive su, da. Nisu baš, ali nek, nije imao svijeta još gore. Da. Ali eto u mene su, i u mene su postrašili me, tako je gotovo od sapoća. Nema da su, što se kaže ko konj, da samo kopitama udaraju, da ne miču. Ali on ima ovaca, boje se janjeti, samo robi udara prvom nogom, ono, nije daj. A neke imaju biže i ona se boje, šta će, i ona se boji za osa i za janje. A samo da ti pitam što se tiče Brsil, koja tebe uprami?
Jeste. I ti voliš baš tu vrstu ovakve? Pa ne bi ova druge. Ja? Ne bi mogu. Bog čega, jesu li one možda otpornije? Otporne. Bolje... Da. Na zimu, na sve, janjod, sve, ono se oni, na primjer, u mene turne. Samo im zim malo zaturim uštalu. Budu prljavije kad su uštali, ovako ih ne opere ona kiša, ono ujutru kad uđuš opere im kiša i čišće, zagrodim im i gotovo. A da su one ne mogu, one hoće uštel. I oporne su, one od uđem ujutru, one su ojanji mraz, džab, ništa mu nije. I otporne i sve, one kaže ojanji troje četvero, pa šta ako ojanji troje četvero, oni maleni. Ne može da ih ne održa oni. I od dva pol godine, imaju obi ovaca, ja njih su dva pol godine, ali ta ovca brzo strada. Kad će se na odmort nikad? A, pa ti znaš baš ta neka, svašta nešto si naučio, Boga mi, ja kao da sam pričala sa nekim čovjekom od ihaj haj godina. Svaka ti čas, Boga mi, Adnane. Ne znam, Adnane, samo da te pitam još za školu. Pa eto, nije ni najbolje, ali nije ni najgore. Da, što se tiče učenja, onako si, vjerujem, pametan, slušaš pa i to, ha? Nakon, neka malo je. Malo pažnja, jel da se gubi, onako teško se skoncentrisa. Ali to ne znači da nećemo sada pozdraviti učiteljicu ili učitelja. Izvinjavam se, nastavnicu ili nastavnika, ha? Hoćemo, pozdravljam ih sve, da. Koji nima ima njiha više. I evo, razrednu. Razrednu je Minu Ali. Posebno pozdravljamo. I eto, meni jedan je mnogo drago što sam ja tebe upoznala, napokon, Boga mi, sam čekala evo cijelo ovu godinu, od početka godine do kraja, hajde, eto, dobro je. Do duše, kažu što se dugo čeka, vrijedilo je, jel' tako? Ispa... Onda budem sretni. To je to. Mislim, oni su mene snimali, bio ja mislim Ros. Da? Zimski, jeste. I onda s time i za toga zvala, eto, sad će godno. Tako je, sad će godno. Nema veze, neka sam te čekala, ne žalim ni sekunde. Hvala ti mnogo što si pristao, Adnane. Eto, pristao sam. Kad je rekao toliko zainteresovana, što ne bi pristao. Ja sam, Boga mi. Adnane, svi li te volim te zagrli. Joj! Adnane, dragi, mnogo mi je drago. Ja imam tako jednog rođaka koji je čitao svoj život, dječji život, volio i gaju ovce, a ovaj put pozdrava mog Azura Kešetovića. I evo, dušo moja, u tebi sam prepoznala Adnana, znači Adnane, ti si isto duša. Drago mi je mnogo što sam ga upoznala i još mi je draže što sam vama donijela ovu prekrasnu i zanimljivu pričicu. Evo, najljepše pozdrave šaljemo iz Stojšića, uživajte u ovom prizoru.